Pričat ćemo i o Kosovu u narednim minutima. U sve četiri opštine na severu Kosova i Metohije predstavnici i građana su pokušali juče da predaju zahteve za razrešenje albanskih gradonačelnika, ali su o tome onemogućeni. U izveštaju eksperata Saveta Evrope, Priština je kritikovana zbog prekomerne upotrebe policijskih snaga na severu pokrajine. Američke firme za ulaganja u našoj zemlji ne postavljaju političke uslove, to kaže ambasador američki u Srbiji Hill. Izraelski ministar odbrane najavljuje da bi rat u Gazi mogao da potraje još najmanje dva meseca. E, ovo su sve teme koje ćemo mi obrađivati u narednim minutima sa Zoranom Milivojevićem, karijernim diplomatom, i Srđanom Barcem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Dobro jutro, dobrodošli. Šta je vama tema, gospodine Milivojeviću, tema svih tema danas? Danas? Da. Obično se nekako ujutru priča o temama o kojima smo pričali tokom večeri. Pa ne znam, nekako danas, evo, bar vas sam slušao tu i ove naslove koje vidim, nekako nisu ratovi u prvom planu. Ukrajine nigde nema, Bliskog istoka malo, ima ovaj slučaj u Makedoniji koji jeste strašan i opominjući. I to je suština cele priče, ali mislim kad smo mi u pitanju, to je ono što nas najviše zanima. Za mene je tema svih tema Kosovo i Metohija. Dakle, sudbina Srbije u ovim globalnim promenama, da tako kažem, u ovim ratnim dešavanjima koja nemaju kraj, koja se odvijaju sad mimo pažnje, ali i dalje na jedan surov način. Taj zahtev građana za razrešenje albanskih predsjednika opštine je juče stvarno bio tema svih tema. U jednom momentu neko će reći, pa šta se dešava ovo, kako je ovo sad stiglo na dnevni red, a onda možda i shvatite u nekom trenutku da je ovo možda način da se dođe do stabilizacije situacije političke na Kosovo i Metohiji. Pokušaj da se ipak vratimo nekom dijalogu. Ja bih tako rekao, dijaloga nema, kad nema dijaloga nije dobro. Šta god ko mislio, i kad se upotrebljava ona već, neko će reći, već otrcana fraza da dijalog nema alternativu. Međutim, kad pogledate onu istini u oči, kad pogledate šta se događa, ipak je dijalog ključna stvar. I pokušaj da se izađe iz tog, rekao bi, nekog sada vakuma koje nastaju u političkom, bezbednostnom, u svakom drugom smislu, i smučilo se tom narodu dole više. I pokušali su na ovaj način, idući u susret nečemu što je ranije ponuđeno kao mogućnost da se izađe iz ovog ćorsokaka, jer očigledno je da te opštine ne funkcionišu, da dole nema elementarnih uslova za jedno normalno življenje, i ja potpuno razumem te ljude što su to pokušali da učine, ali se, da nema ono ali, bilo bi lepo, ali ima. Kod Kosova uvek ima ali, da. Ali se i ovo sad, i ovo je pokazalo da u suštini je teško sa Prištinom bilo šta pokušati racionalno da se uradi na političkom planu i da se stvar deblokira. Očigledno je da ova vlast koja je u Prištini nema apsolutno ni želju, ni volju, ni interes da se bilo šta deblokira, već da ovu stvar drži ovako tvrdo, jednostrano, maksimalistički u pokušaju da to nekako zaživi. Mislim da nas to vodi i dalje u dalju blokadu političkog procesa, u dalju neizvesnost oko budućnosti i ono što je najgore, u dalju neizvesnost za te ljude koji su tamo. Pa da, i samo je pitanje da li nas vodi u još veće probleme. Kada pričamo o predsjedniku Skupštine opštine u Severnoj Mitrovici, Nedžad Ugljanin kaže da procedura nalaže da su tri dana pre podnošenja bilo kakve inicijative podnosioci obavezi da obaveste predsjedavajućeg Skupštine. I tu sad ima mnogo izgovora, naravno, koji će biti na dnevnom redu. Dakle, jel vam se čini ovo što se čini i gospodinu Milivojeviću? Ovde Priština nema nameru da stavi tačku na ovaj problem. Ovo su samo izgovori zato što se ne želi da se dođe do rešenja.
Ja mislim da je jasna poruka. Albin Kurti loše prikrivenim pravnim procesima konstantno pritiska dodatno Srbe i sad jedan od tih i ovo. Iako su ti gradonačelnici ili, ja kažemo, predsednici opštine i nelegalno izabrani i nelegitimno. Zašto nelegalno? Jer su bili u biračkim odborima srodnici i sve ostalo. Znači, bili su i nelegalno i nelegitimni izbor izabrani. Svakako, sada se oni pozivaju na neku birokratsku proceduru. Suštinski, ovde se dešava jasna stvar. Nema ljudskih prava, univerzalnih ljudskih prava za Srbe koje žive na prostoru Kosova i Metohije. Mi treba da apelujemo upravo na međunarodnu zajednicu, jer sad upravo za par dana, 10. decembra, će biti Međunarodni dan ljudskih prava, kada se dodeljuje i Nobelova nagrada za mir, i gde treba da apelujemo da tih 30 članova univerzalne deklaracije o ljudskim pravima upravo govore o svemu onome što se uskraćuje Srbija na prostoru Kosova i Metohije, pa jedno od tih jeste upravo da biraju, budu birani, da imaju jednak pristup javnoj službi. Sve to je Srbima uskraćeno. E sad, kad imate jednu takvu situaciju, kad imate situaciju da Albin Kurti loše prikrivenim pravnim procesima to radi, onda se postavlja pitanje zašto svi akteri međunarodni ćute, a posebno kada govorimo o toj, ajde kažem, međunarodnoj zajednici, Ujedinjenim nacijama ili svima onima koji upravo u ovom trenutku doživljavaju taj problem, rekao bih, svetski, da su upali u tu svoju sopstvenu zamku, da ne postoji više osjećaj te pravde, ne postoji osjećaj zaista poštovanja međunarodnog prava, ne postoji osjećaj poštovanja međunarodne pravde, i to duboko drma trenutni svetski poredak, čini mi se. I sad, na primjer, u Kosovo i Metohije svakodnevno to se ponavlja i ponavlja. Albin Kurti i pored svih pritisaka uspeva da odoleva. Meni je to prosto neshvatljivo ukoliko su ti pritisi zaista iskreni. Da neko ne može da kaže Albinu Kurtiju da prosto te pravne procedure se sprovedu. Ali mi, znate šta, ja vas sad slušam i mislim se, jel sam se vratila u period od pre nekoliko godina. To su sve iste priče koje mi pričamo i ponavljamo u nadi da će neko to čuti i da će neko na to reagovati. Situacije su relativno različite, ali je njihova matrica uvek ista. Da li je naša matrica uvek ista? Ili smo mi nešto menjali? Naša nije ista. Ja mislim da mi menjamo. I slažem se s uvaženim sagovornikom koji je rekao da je dijalog, ja zaista verujem da je najveća tekovina danas 21. veka upravo sposobnost dijaloga. Hajde da razgovaramo ono o čemu možemo, a da u ovom trenutku ostavimo po strani ono u čemu ne možemo da razgovaramo. E sad, mi smo uspjeli... Pa da, oni misle da ne možemo ni u čemu da razgovaramo. Mi smo uspjeli da prevaziđemo naše, možda i unutrašnje političke probleme, uspjeli da prevaziđemo mnoge zamke, rupe, prepreke na tom procesu i smogli snage da razgovaramo, da konstantno idemo na taj dijalog, da pravimo sve moguće ustupke, jer to je bilo važno da pokažemo upravo toj međunarodnoj zajednici, jer smo mi najkonstruktivniji partner. S druge strane, Albin Kurti ne želi dijalog i onda je to jako teško. Jer Albin Kurti sprovodi završni čin njihovog, pa možda više od 100-godišnjeg plana, to jeste proterivanje Srba sa tog prostora i jasnog stavljanja do znanja da Srbima na tom prostoru neće biti omogućen nenormalan život, nego im neće biti omogućen nikakav život. Jer mi imamo kontinuirano i fizičko nasilje, i pravno nasilje, i privredno nasilje, koje se sublimira u psihičko nasilje. Ovo sve što se i sada ponovo desilo. I mi smo imali da su Srbi izašli, da podsjetimo, iz institucija. I nisu učestvovali u tim izborima, jer nisu imali osnovna prava. I, pored svega toga, što im ta osnovna prava nisu vraćena, Srbi su se samoorganizovali, putili peticiju, pokušali ponovo da prevaziđu sve ono što im se dešava na terenu, da kažu da žele da budu konstruktivni deo, odnosno deo rešenja, ne deo problema, i Albin Kurti ponovo na to. A da podsjetimo da je međunarodna zajednica insistirala, pritiskala Beograd da Srbi učestvuju na izborima, da Srbi budu konstruktivni deo koji će da doprinese rešenju trenutnog problema, a jedan od osnovnih koraka prevazilaženja ove tenzične situacije koja sad traje već previše dugo, jeste da Srbi budu deo, da kažemo, tog sistema. I evo, Srbi su to radili i opet je Albin Kurti na taj način, da kažemo, odbacio sve. Procedura da se ispoštuje kako treba. Zahtev za razrešenje gradonačelnika je upućen Centralnoj izbornoj komisiji u Prištini. Onda portparol komisije Elezi, potvrđujući ovu vest, kaže da će dopisi koje su dobili biti obrađeni. I sad se čeka u stvari šta će reći Centralna izborna komisija koja ima koju nadležnost u ovom slučaju? Pa sad, Centralna izborna komisija, ja ne znam njihove propise, ali mislim da Centralna izborna komisija u ovom smislu
ako bi ih analizirao i upoređivao sa našim pravnim sistemom, ne bi imala. Mislim, pa zato, da tu, zato vas i pitam. Kod nas bi trebao predsjednik Skupštine da raspiše izbore i da idemo u novi proces. Albin Kurti, da podsjetimo, insistirao da Srbi traže raspisivanje novih izbora da bi on imao garanciju da će Srbi učestvovati. Znači, ovo je opet još jedan, da kažemo, pritisak bio na Srbe kojima to nije. Znate koliko njima je teško da ispoštuju, kad s jedne strane imate čovjeka koji vas pritiska, maltretira, sve to i treba da ispoštite neke njegove zahtjeve. I mislim da je dobro iz diplomatskih cipela kada gledamo, a nama su te cipele danas najvažnije s ovim pritiscima koje mi imamo, da Srbi rade sve ono što je konstruktivno da bismo mogli mi da apelujemo pred tim međunarodnim akterima i centrima moći da su Srbi najkonstruktivniji deo i da je njima potrebna zaštita, da je KFOR tu uspostavljen kao međunarodni protektorat da bi zaštitio sve koji žive na tom prostoru. I kad ste kod zaštite, onda moramo da pričamo i o sili. Takozvani kosovski premijer, kako pišu mediji, nastavlja teror na Kosovo i Metohiji. Kurti ponovo poslao specijalce na Srbe, naredio policajcima da maltretiraju građane koji su juče pokušali u četiri opštine na severu pokrajine da uruče zahtev za razrešenje lažnih gradonačelnika. Srbe su legitimisali, ispitivali, fotografisali su ih, a slikali su i njihova lična dokumenta. U svetlu svega toga, juče stiže i izveštaj eksperata Saveta Evrope u kojem je Priština kritikovana zbog prekomerne upotrebe policijskih snaga na severu pokrajine. I kad smo tu vez dobili, verite mi, 5 puta smo je pročitali da vidimo da li je moguće da je neko i to video i čak napravio izveštaj na tu temu. Eksperti su se inače bavili prilagođavanjem kosovskog pravnog sistema standardima ove organizacije koje je Priština podnela zahtev za članstvo prošle godine. E, gospodine Milivojeviću, je li ovo sada dobra vest? Pa, ako kažemo, ne primećuje se šta se radi Srbima na severu, Kosova i Metohije, pričamo o ugrožavanju prava. Kada eksperti Saveta Evrope naprave ovakav izveštaj, to znači da su to osvetlili u Evropi kao temu. Vidite, šta je tu dobra vest? Dobra vest je jedino to da polako izlazi na videlo da je taj politički sistem dole apsolutno nepodoban po svim linijama, ako hoćete i po pravnim, međunarodno pravnim i kad je reč o ljudskim pravima i tako dalje. I potvrđuje, dakle, da je taj entitet koga oni pokušavaju da pretoče u državu nefunkcionalan i nemoguć. To je jedino dobra vest u ovoj priči. Sve drugo moram da kažem, sve ovo što ste pričali, ovo što je gospodin Barac pravom ukazao, ali sve potvrđuje, mislim, jednu ključnu stvar u svemu ovome. To je da gospodin Kurti u stvari ima podršku. Pa kako sad? Pa evo tako, nečinjenjem, znate. Mislim, pazite, vi ako nešto tolerišete, doprinosite istom rešenju kao i da činite. Razumete, isto je tu, tu nema nikakve razlike. Sve ovo što se događa od kad je gospodin Kurti na vlasti u Prištini neodoljivo podsjeća, dakle, na jednu, ja bih rekao, kohabitaciju interesa između zapadnih centara moći i te vlasti. Jer vodi i jedno i drugo prema jednom istom cilju, a to je da se silom, ignorisanjem i prava, ignorisanjem svega drugog, potvrdi kosovska državnost, da se ostvari dominacija na severu Kosova i Metohije, da se srpski narod u svakom smislu isključi, dakle, iz političkog života, iz odlučivanja, iz čega god, i da se nametne rešenje. Pa dobro, ali čekajte, onda... I tu ja nemam nikakvu dilemu. Jeste, i onda, ako tako razmišljamo kao vi, onda razmišljamo malo mračnije, lošije po nas i našu budućnost, jer mi ipak, kako da vam kažem, svi žele bolji život, je li tako? Neko kaže bolji život je tako što ćemo ući u Evropsku uniju. Ne, pašte, samo polako. Ne, ali samo hoću ovo da vam kažem. Dakle, s tim u vezi, ako je to cilj, onda možemo i da očekujemo da se implementira Ohridski sporazum u poglavlje 35. Ako sve vodi ka tome kao što vi kažete. Tako je. Pa ne bi bila, pa pašte, ne bi bila, ne bi postojao predlog zaključka da se u Ohridski sporazum ugradi. To je prvi predlog, a znate da tih predloga uvek ima svašta se izbacuje iz predloga. Nema prvi predlog. Ja bih voleo, ja i javno govorim, nikakav problem nije da se ubaci bez tačke 1, 2 i 4.
nikakav problem. Sva su ona pitanja u funkciji normalizacije. Ako govorimo dobro, a 1, 2 i 4 su šta? 1, 2 i 4 su faktičko priznanje Kosova. 1, 2 i 4. To je čak ajde 1 i tako, ali 2 i 4 sasvim sigurno. Jer u tački 2 jasno stoji, dakle, poštovanje teritorijalnog integriteta strana u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. To ne može. Znate, to je odricanje i u tački 4 je pristup međunarodnim organizacijama gde su i Ujedinjene nacije. Dobro, i šta ćemo mi onda? Ne, pa nećemo ništa, šta će oni? Pa mislim, mi stalno... Kad kažete oni, na koga mislite? Pa na ove koji na tome insistiraju, šta će oni? Pa nije, njima je cilj da potvrde kosovsku državnost, a ne nama. Ne, nama je cilj ako ćemo u Evropsku uniju da imamo... Pa mi nećemo u Evropsku uniju pod tim uslovima. Pa to, dobro. A oni ako nam nametnu taj uslov, onda je lažna priča da oni hoće ovaj region u Evropskoj uniji. To je vrlo jasno. Pazite, mi treba nečeg da se odreknemo, ne oni. Znači, da bi dobili nešto što ne znamo ni kad će da bude, ni kako će da izgleda. Pazite, oni nas hoće da uslove, da bi bili precizni, ovo je zbog gledalaca. Oni pregovarački proces, da ako pristupne pregovore, koji su u nekoj fazi, recimo 30-40%, zatvorili smo samo dva poglavlja, ne zaboravite. Otvorili smo 22. Ali samo dva. Pa ne, dva. A ne, dva poglavlja. A poglavlja od 35. Znači, gde je taj proces, pri čemu nije jasno ni šta će biti sa politikom proširenja, ni gde to ide, ali oni već sad u ovoj fazi hoće da uslove pristupne pregovore Srbiji sa prihvatanjem Ohridskog sporazuma, odnosno ovog. I ubacuju u 35, zato što 35 ima istu težinu kao i poglavlja 23 i 24, koja su suštinska, ima suspenzivnu klauzulu, ako nema napretka, u tom poglavlju nema napretka u celom procesu. Znači, hoće taj posao sada da završe i da onda u buduće u procesu tretiraju Kosovo kao državu i ostatak Srbije kao državu u procesu pristupanja koje ne znamo kad će biti. Nisu oni nama rekli, prihvatite vi ovo, ubacit ćemo ovo, ali ste sutra punopravna članica. Čak ni to. Prema tome, oni hoće u pristupnim pregovorima koji su u nekoj tek fazi tamo, ajde, nisu čak ni na sredini, ako pogledate... Zatvaranje poglavlja, pa nisu ni blizu sredine. Ne, kad pogledate gde uopšte pristup, nisu ni sva otvorena. Recimo, Crna Gora ima sva otvorena, pa da kažete, ipak je to nešto. A oni hoće da vam uslove taj proces i daju prednost poglavlju 35 u odnosu na 23 i 24. O tome se radi, zbog toga sam ja ovako, da tako kažem, decidan i jasan, zato što je potpuno jasno. Sa ovom namerom, sa ovim predlogom, kažete prvi predlog, to je politički stav 27 ministara spoljnih poslova Evropske unije. Dobro, ali ima, znamo kako to se izlazi. To svašta je bilo u raznim izveštajima, pa se ti izveštaji manje više menjaju. Ovo su probni baloni, takozvani, da vidimo da li će da prođe. Ne kažem da neće ostati. Dozvolite mi jednu rečenicu. Nego daje mogućnost da ne ostane. Pazite, pošto mi nećemo, pošto je to potpuno jasno, dakle, nećemo da priznamo Kosovo, pošto to tamo figurira, onda je na njima, ovo je test za njih, da se izjasne. Ukoliko hoće to da modifikuju ili da stave po strani ili da taj Ohridski sporazum tretiraju kao platformu za razgovore, a ne kao obavezujuću stvar, onda je druga priča. Pa znam, ali oni to tretiraju kao obavezujuću stvar. Vrlo jasno su to rekli, jel tako? Pa u tome je problem, zato ja ovako i govorim. Dobro, ali isto tako nisu rekli da je to uslov za ulazak u Evropsku uniju, jer mi stalno, kada je reč o uslovima za ulazak u Evropsku uniju, dugo sam ja u ovom poslu i sećam se svih uslova koje su ispunjavale naše vlasti da bismo mi se približili Evropskoj uniji, a ona je bila svaki put sve dalja. I to jeste problem, ali da li je ključno ovo što kaže gospodin Milivojević? Oni nam čak nisu rekli ni evo ulazite u Evropsku uniju. Pa, jel bi se nešto promenilo i kod nas kada bismo znali, evo ući ćete u Evropsku uniju do kraja 2024. implementirajte sve, kad kažem sve mislim na Ohridski sporazum, u punom obimu,
i do kraja 2024. vi ste punopravna članica Evropske unije. Kad bi nam se to desilo, jel bismo pričali ovu priču? Mislim da bismo je pričali, onda bi aktualizovalo tu temu. U ovom trenutku kad nemamo ništa sa druge strane, a jasno imamo konsenzus u društvu, čini mi se da je poprilično jasno da smo konsenzusom, rekao bih, stava da su naše crvene linije, da očuvamo teritorijalni integritet, da nikako Kosovo ne može biti članica Ujedinjenih nacija i tako dalje. Znači, u tom trenutnom stanju, prosto bez neke šargarepe, da tako nazovemo, jer ta njihova šargarepe, ja sebe smatram evropskom generacijom, ja sam 18 godina napunio kada smo bez viza mogli da krenemo da putujemo Evropom i verovali smo u te vrednosti, a i dalje verujemo u vrednosti Evropske unije, ali mi se nekako čini da su oni izgubili te svoje vrednosti, zato apelujem na njih, zato govorim upravo da je 10. decembar se obeleža međunarodni dan ljudskih prava, zato konstantno govorim da su to njihove vrednosti u koje ja verujem. Ja mislim da je dobro da mi naš pravni sistem upodobimo sa pravnim sistemom Evropske unije, da je to kvalitetno za naše društvo. I sve vrednosti koje su osnovne, fundamentalne vrednosti Evropske unije, mislim da su dobre da ih primenjujemo. A šta nije ali, dobro? Spoljna politika je slobodarska spoljna politika i u interesu svog naroda jedino ako je u skladu sa vašim nacionalnim državnim ciljevima. Čak i Viktor Orban je sad ponovio da je Mađarska mala država koja je članica i Evropske unije i NATO pakta, da ima slobodarsku spoljnu politiku u interesu sopstvenog naroda. Kada pričamo o nekim mnogo većim, mnogo snažnijim, ekonomski, teritorijalno većim državama koje nemaju slobodarsku spoljnu politiku, odnosno nemaju politiku u interesu svog sopstvenog naroda, pitanje je koliko su onda to zaista slobodne države. I ja mislim da mi moramo očuvati tu našu diplomatsku putanju koja govori da mi jesmo opredeljeni da idemo ka Evropskoj uniji. Sve najznačajnije političke partije to govore. Znači, prosto, i tu imamo jasan politički kurs da idemo ka Evropskoj uniji. S druge strane, nikada je manja podrška Evropskoj uniji. S druge strane, još jedno... Pa dobro, nisu pokazala baš tako istraživanja, ako pričamo o Srbiji. U Srbiji, da. U Srbiji je, boga mi, porasla u odnosu na pre dve godine malo podrška Evropskoj uniji. Ali i dalje oko 50%. Oko 50%, dobro, nije na onom nivou kao posle petooktobarskih promjena, ali hoću da vam kažem, nismo mi izgubili taj narativ u medijima kada se priča o Evropskoj uniji. Ja to čujem samo na ovim televizijama koje su okrenute potpuno na istok, da se kaže, ne, ma Evropska unija neće narod. Je propala dobro to sad. Da, ali hoću da vam kažem, nije toliko toga nam Evropska unija donosi i dobrog danas. Naravno. Imamo problem, apsolutno imamo problem Kosova i nisu fair i nisu dosledni i stalno nam stavljaju neke uslove pred nas, ali ja sam vas konkretno pitala, dakle, čak i u toj atmosferi, takvoj kakva je, a nepravedna je, da li bismo drugačije razmišljali kad bismo znali, kada bi nam rekli, ili su oni toliko nefer da to neće nikad ni da kažu, evo, izvolite, 2024. idemo svi u Evropsku uniju. Pa kada bi nam rekli, mi bi onda znali šta je ispred nas. Slažem se sa vama. Ja to govorim slikovito da recimo jedino Evropska unija nam daje nešto koliko daju roditelji ili eventualno baba i deda. Oni nam daju bespovratna sredstva. Svi ostali pozajme, ko kum kad pozajmi. Dobro je da imate nekog da vam pozajmi novac, a mora da vratite. Znači sve ostalo su nam neki krediti jeftini, ili manje jeftini, ali su krediti jedino Evropska unija daje. Tako je, ma svi malo zarade na vama. Onda bismo mi mogli da uporedimo šta nam se nudi. U ovoj opciji, kad mi ne znamo šta nam se nudi, a samo nas pritiskaju, onda je to upitno. Evo sad, reći još jedan podatak, to je Evropskog saveta, da je Evropa nikad ujedinjenija, to je njihovo istraživanje, ali sa nikad manjim uticajem. Utjecaj Evropske unije se od ovog sukoba u Ukrajini negde smanjio. I zato smo mi važni, zato se ta trasa ubrzala. Ovaj dokument koji ste spomenuli dobro je da ostane upisan. Ja ću podsjetiti još jedan dokument. State Department je u martu objavio o stanju ljudskih prava na prostoru Kosova i Metohije da je razočaravajući, da je loš. Dobro je da postoje takvi dokumenti, jer takvi dokumenti će našu poziciju, kao što je sagovornik rekao, popraviti u toj zapadnoj javnosti. I sad ću reći još jedan podatak, da podsjetim kad su krenuli naši problemi. Olaf Scholz, kada je dolazi i kada je rekao nediplomatski, kada je rekao da se od nas traži priznanje Kosova i Metohije. To je prvi put bilo. A sada postoji jedan vic o diplomatama koji kaže diplomata kada kaže da, šta to znači? To znači možda. Kada kaže možda, to je sigurno ne. A pravi diplomata nikada ne kaže ne. Nama je Olaf Scholz došao i rekao suštinsko ne. Morate priznati Kosovo i Metohiju i od tad naši problemi ili problemi u odnosima sa Evropskom unijom će biti ukoliko mi imamo jasno ne sa druge strane.
diplomatski kurs i pravac je upravo taj možda. Mi ćemo vama da dozvoljavamo. Iako suštinski mi znamo da većinska Europska unija, ali opet većinska, ne apsolutna, a odluke se kako donose u Europskoj uniji? Ne većinom, nego konsenzusom. Znači, moji svi se slože. Znači, oni još uvijek se nisu svi složili da će nas pritisnuti toliko. A nama su diplomatski poslali poruku jasnu ne. Morate da se de facto ali još uvijek ne de jure, odreknete dela svoje teritorije i to je pilula koju ja mislim da ne možemo da progutamo. Ovim putem i de jure stiže, ako ovako nastavi. Ali mi to ne možemo da progutamo čak ni de facto, a ne de jure. Jasno mi je, pa da, ali hoću da vam kažem, zahtevi se uvijek povećavaju. I mi kako progutamo jednu pilulu, pa sad zajednica srpske opština je bila, pa eto, to je loš sporazum, sad se hvatamo za nju. Rezolucija 1244 je bila loša, je li tako? Pa se sad hvatamo za nju. Sve što dolazi naredno je gore od onog prethodnog, to moramo da znamo. Ko što je Z4, kada se setimo Z4, tad kako se posmatralo Z4, sada se hvatamo šta bi Z4 bio za Srbe koji su živjeli u Hrvatskoj. I to su činjenice, ali ne znači da se taj diplomatski točak ne može zaustaviti u nekom trenutku i preokrenuti. Ja duboko verujem da se taj diplomatski točak zaustavio pre 2 godine, iako mi to još uvijek nosićemo u punom kapacitetu, jer taj diplomatski točak je trom veliki. On kad se zaustavlja ili pokreće, to ide sporo. Postoje mnogi pipci koji dalje rade sve ovo što nam rade, ali jasan kurs State Departmenta se promenio. Jer ne bismo mi imali taj izveštaj u State Departmentu o stanju ljudskih prava na prostoru Kosova i Metohije, da se ne priprema promena tog diplomatskog kursa. Jer da podsjetimo Berlin ili London, koji su mnogo oštri prema nama, Berlin posebno, pa zato sam i uporedio upravo Šolca sa tim nediplomatskim, da ga uporedimo sa Merkelovom, koja je imala taj diplomatski narativ. A radila šta je htjela? Ali imala bar taj diplomatski narativ koji vam kaže možda. Mislim sad da ne idem dalje, drugi deo vica. Dobro, pa ne, lepše nam je pakovala istu politiku. Naravno da je lakše da se to, da se prevaziđe. I onda vam se kaže da, imat ćete besplatna sredstva toliko i toliko, imat ćete sve to. Ja mislim da čak ni tad, kada sve to bismo imali, da odgovorim konačno na vaše pitanje, ne bismo doneli odluku da se odreknemo našeg dela teritorije i to znači da je ovo njihovo ne. Diplomatsko ne, koje se nikada ne govori, znači da ukoliko oni žele, a State Department, odnosno Sjedinjene Američke Države, žele ovaj region inkorporiran upravo u taj evropski pravni poredak, da bi mogao da bude inkorporiran u taj politički projekat Evrope jedinstvene, koja je njima potrebna, mora da promeni taj mali deo, da bismo mi kao najznačajniji deo Zapadnog Balkana, ekonomski, suštinski, politički, kako god hoćete, po svim parametrima smo najznačajniji deo Zapadnog Balkana, bio vitalan deo tog projekta, moraju da naprave taj ustupak i ja mislim i želim da verujem da će do toga doći. Znate, oni sad ulaze, ako mi dozvoljavate da se naslonim, oni ulaze sada u ozbiljan problem u Evropskoj uniji. Prvo što im ističe administracija, dolazi neka druga sa neizvesnostima kakvu će politiku doneti u Evropi, zato što se to talasa, ali to je druga tema. Ovdje ste apsolvirali u više navrata. Da ne pominjem holandski model i ostalo. Nego ima jedan drugi problem. Oni hoće da otvore pregovore sa Ukrajinom i Moldavijom. I otvaraju ih, nema šta. Otvari i. U tome jeste problem, pa oni hoće da završe ovu priču sa nama. Pa kako otvaraju kad ne kontrolišu teritorije iste te države? Oni su nekako to kiparsko pitanje stavili po strani pa rekli to, ali više ne može da se ponovi. Kako će da otvore pregovore sa Ukrajinom? U kojim granicama je Ukrajina? Tako je. I kako se prostiru poglavlja ili klasteri na teritoriji Ukrajine i Moldavije? Sve jedno. I jedna i druga. Znači, oni bi hteli da ovo apsolviraju, da ovo što kaže gospodin Barac pravom, da ovaj region definitivno uključe u sferu interesa, dakle, ne samo politički, nego bezbednostno preko NATO-a, jer NATO je sad najvažniji faktor, integrativni faktor, da tako kažem, kolektivnog zapada, bar na ovim prostorima, i da onda nastupaju tamo sa nekom drugom formulom. Prema tome, u prvom planu je geopolitika, geostrategija, geopolitički interes zapadnih centara. Nema tu nas nigde, u tome se radi. Kako? Mi smo svugde, da vam kažem. Ja uopšte to ne prihvatam. Da se vratim ja na Evropsku uniju. Vratite se, pa nema Evropske unije sad, vidi se šta je. Kako nema, pa vrlo je, vrlo je. Ali evo, trenutno je suspendovano. Sad vide, krenete od Ljubljane, da stignete do Berlina. Imate određene granice ponovo. To je, znači, ceo projekat... Ali ne izgleda to baš kao granica, da vam kažem. Ne, ali pogledajte vi... Mislim, jeste...
ok, jeste provera, jeste, ali da sad se ne vraćamo na to, ali to je iz bezbednostnih razloga. Ja verujem u taj projekat. Ali ušte nije to tema. Taj projekat je nama, i svako će vam reći, ko je pošten će reći da ekonomski mi imamo benefit od Evropske unije. Imamo, kako da ne. Pa to je Evropska unija, pašte, ima i Evropska unija. Pa dobro, ali veći je naš benefit od Evropske unije nego benefit Evropske unije od nas. Za nas je veći benefit, zato što smo mi jedini korisnici. Ali vi kad pogledate u globalu Evropsku uniju, pogledate njihove interese, ciljeve, šta znači ovaj region u saobraćenom smislu, u svakom drugom. Ma bili su i bez nas, funkcionisali su. Pa funkcionisali. Jesu. Ali hoću da vam spitam ovako. Dakle, evo, da se vratim ja na to... A jel može saradnja sa Evropskom unijom? Jel ima problem, recimo, Norveška? Jel ima Turska problem sa saradnjom iako nije članica, iako nije na putu da bude? Jel ima problem? Jel ima problem Azerbejdžan? Pa Turska baš nije da ne. Pa ne, ona ima... Ali je članica NATO, okej? Ne, ona ima problem, ali u političkom smislu. Pa dobro, da. Ali nema u ekonomskom smislu, nema u nekom razvojnom smislu. Nikakav problem u saradnji sa Evropskom unijom. Nikakav. Finansijskom? Nikakav. Sve doznake idu, gradi se investicije, koliko oni imaju interes. Je li ima Azerbejdžan problem? Kao evropska država koja ni ne pretenduje da postane članica. Pa dobro, ali Azerbejdžan... Ali nije, u Azerbejdžan ima druge resurse iz kojih crpi novac. Ne može se reći da je Azerbejdžan neka... Pa ima Norveška problem, ima Švajcarska problem. Je li ima Island problem? Norveška je dva puta na referendumu odbila. Ne, ali ja vam to kažem. Vi imate, mi uvek hoćemo da budemo isključivi. Neću da budemo. I ako nema Evropske unije, država ne postoji. I druga priča kaže uvešće, ko će nam uvesti sankcije? Kakve sankcije? Ne mislim to, ja samo govorim o napretku i o boljitku. Ali napredak zavisi od interesa i ovaj. Tako je. Pa ja samo o tome... Pa postoji interes i mimo članstva. Postoji interes i taj interes zbog čega oni ovde ulažu nije striktno vezan za članstvo. Oni nama ne nude članstvo za angažovanje na ovim prostorima, nego imaju i neki svoj... Pa nemačke firme izvlače profit odavde, ne izvlačimo mi profit odavde. Američke firme za ulaganje u našoj zemlji ne postavljaju političke uslove, to kaže juče Hill. Dakle, je li to naravno? To je naravno, ja? Ne, ja prvo da, ja ću da, ja uvažavam gospodina Hila, nije tačno do kraja. Pa dobro, zato sam mi stala. Nema ekonomskog ulaganja u neki prostor bez političkog interesa. Pretpostavka za realizaciju političkih interesa je i ekonomsko prisustvo i jačanje ekonomske sfere. Ekonomija stvara najbolji prostor za realizaciju političkog interesa. To je prva stvar. Prema tome nije to tačno. Najiskreniji u tom smislu su Kinezi. Ako već hoćemo da budemo pošteni, ako govorimo o velikim... Pa šta su najiskreniji? Oni nam ne daju, kao za razliku od Evropske unije, bespovratna sredstva. Pa nema veze, ali... Nego nam daju lepo. Dobro, u redu, imamo divne odnose, ali itekako mi vraćamo svoje dugove. Ali nam ne uslovlja... Pa i drugi, i Amerikanci nam isto tako daju sredstva. Prema tome da ne bude nikakve iluzije. Svi bilateralno koji su ovde prisutni pod istim uslovima daju. To što daje Evropska unija je u funkciji toga da ovaj prostor nekako ugradi unutra i to je ono što je naš interes na tom evropskom putu, da tako kažem, pored onih vrednosti koje da kažem, to ljudi neće da kažu, pa i vi nećete da kažete. Ajde, kažete. Mi sve ove vrednosti na terenu vladavine, prava, zakon, sve to možemo da uradimo bez Evropske unije. Što ne radimo? E, to je druga stvar. Pa ne, pa to je jedina stvar. Ne, ali to je pitanje naše političke volje i naših političkih interesa. Mi nećemo ni da vežemo pojas u kolima dok ne krene da se naplaćaju kazna 100 evra. To ne zavisi, to ne zavisi od članstva u Evropskoj uniji. Da li ćemo mi uvesti ove ili one propise i zakone? Sve te vrednosti možemo da sprovedemo ovde u političkom sistemu, u ekonomskom sistemu, sve, bez problema. Ne treba nam članstvo za to. Ne treba se odreknemo Kosova zbog toga. To je sasvim sigurno. Naravno, kad spustite to na taj nivo, apsolutno niko ni ne kaže da treba da se odreknemo Kosova, nego ja smatram da postoji mogućnost razumevanja, dogovora i kad predsednik Srbije kaže ako je uslov Ohridski sporazum ubacivanja u poglavlje 35, mi smo daleko od Evropske unije, dakle završili smo sa njima. Vrlo je jasno i te Evropskoj uniji, ako ste vi u pravu da oni nas žele, da će reći nije to jedan od ključnih uslova. Dozvolite mi još samo ovo da kažem. Ajde, može, naravno. Znate zašto? Zašto je Vučić u pravu?
I jednom kad se odreknete sopstvene države, nema kraja više. To je nepovratan proces. Jer vi se ne odričete Kosova kao dela teritorija, nego se odričete države koju imate. Mm-hmm. Njenih granica prema kojima ste i članice Ujedinjenih nacija i priznaje vas 2/3 čovečanstva. Da, da. Prema tome, jednom kad se odreknete, pitanje gde je kraj, šta je s Preševom, šta je sa, ne znam, Vojvodinom. Neću da podsjećam na izjave ovih evropskih zvaničnika od pre 10-15 godina i oko Vojvodine, Nemaca, pogotovo nekih ambasadora ovde, da ne pominjamo. Pogledajte šta govore, sreća, recimo, pa gospodin Ugljanin sada ispred SDA. Sve čujemo šta govore. Pogledajte kakve zastave stavljaju tamo u Preševu. Mislite da se ta pitanja ne otvore ako se jednom odreknete države. To niko na svetu ne radi. Nećete više skinuti to, albanske zastave. To niko na svetu ne radi, ne odriče se države koju ima. Samo da se vratim na priču o ekonomiji. Apropo Kineza i evo recimo Moravskog koridora, otvara se nova trasa Moravskog koridora, Kruševac će biti priključen na autoput i sad Moravski koridor u brojkama. 112 km biće dug Moravski koridor, 118 mostova, nadvožnjaka i podvožnjaka, 11 petlji, 800 miliona evra je vrednost izgradnje celokupnog Moravskog koridora, za koji smo uzeli kredit od Kineza, je li tako? Delimično. E, i sad, dakle, kada se priča o kineskoj kompaniji koja radi na izgradnji ove saobraćajne infrastrukture, onda se tu ubacila i Bechtel, američka kompanija. Je li to pokazatelj toga da u stvari kod nas može saradnja istoka i zapada? I to, apropo Orbana, malo pređašnje priče, dakle, pustite nas svi da mi vodimo našu spoljnu politiku kako mi želimo. Ja mislim da nema većeg pokazatelja od toga da trgovinska razmena između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država i dalje se odvija. Prosto za stvari koje su potrebne. Znači, da nemamo zabudu koja je u našem javnom prostoru, da su oni podeljeni toliko. Njihovi interesi na terenu su nekada različiti, ali oni svoje interese nikada ne ugrožavaju zarad tih podeljenih interesa na nekom konkretnom delu terena, sveta ili nekog podneblja. Kineske investicije su mnogo važne kada ih posmatramo sa američkim investicijama, jer američka privreda zavisi od kineske privrede. Bez kineske privrede ne bi postala američka privreda. Videli smo kada su bili blokirani tokom korone koliko je to usko povezano. Pa samo oni poluprovodnici, pa sad svi znamo šta su poluprovodnici i da ih 82% proizvodi Tajvan. Pre toga nismo znali. Znači, jedna država kada stane u tom procesu, svi stanemo, pa svi skoče cene automobilima i tako dalje. Znači, ekonomija je duboko povezana. Naprimer, u Srbiji, da ja duboko verujem da mi, ne zato što smo mi tako volimo da verujemo da smo mnogo važni, nego zato što je geopolitički se nalazimo na delu sveta gde se prepliču ti interesi i da mi jesmo bili, i ako hoćete u tom nekom periodu posle Drugog svjetskog rata, i ako hoćete i 90-ih godina, a mislim i sada posebno deo u kojem se prepliču interesi i da sile tu mogu da pokažu da je njima bolji oblik saradnje nego sukoba. Malo tu i do nas zavisi. Mi kad bi se samo opredelili, onda bismo izašli iz tog procesa. Mislim da sam i kod vas iznao podatak koji meni bio zanimljiv, da upravo u ovom delu sveta, kada govorimo oko Izraela i Palestine, je 78%, da kažemo, tog projekta Kina, put pojasa i svile, bio u digitalnu infrastrukturu, ne u tradicionalnu. Kod nas još uvijek je to u tradicionalnu infrastrukturu, a da podsjetimo, opet ta digitalna infrastruktura, kad smo imali Vašingtonski sporazum, da podsjetimo, Trump, koji je, sad mi se toliko zalaže na Trumpa, ali taj Vašingtonski sporazum nije bio toliko problem za nas. Jedna od tačaka je bila upravo to da ne možemo da koristimo kinesku tu digitalnu infrastrukturu, kada govorimo Huawei, sećate se tada. Kako se ne sećamo, pa naravno. I Trons. Znači, postoje njihove podele na terenu, jer ko bude vladao tom digitalnom infrastrukturom, u narednom koraku imaće prednost. I mi, ovakvom našom spoljnom politikom, gde igramo, da se žargonski izrazimo, na više strana, igramo i sa Sjedinjenim Američkim Državama, igramo i sa Evropskom unijom, sa Ruskom federacijom i Kinom, omogućavamo da mi možemo da budemo zaista poligon i platforma gde mogu da pokažu da je moguće saradnje i da je moguće da se dođe. Zašto? Zato što smo mi važni
u ovom regionu činimo preko 60% svih direktnih stranih investicija. Hoćete kineski, hoćete evropski, hoćete italijanski. Jel smo važni ili nismo važni? Važni smo u ovom delu. Važno je da kažemo u ovom delu. Kada mi pričamo, smo im mnogo važni. Ne. Ja zato i govorim da njima cilj sada da ovaj region bude deo njihovog projekta jedinstvenog političkog zapada, Europske unije, kako god. A s druge strane, mi sa našom ovakvom igrom, možemo kažemo malo i žargonski, dižemo cenu. Jer mi pokušavamo da kažemo, mi imamo značajne kineske investicije, što govori da sad već mi smo to odradili na vreme. Nismo samo mi, ceo Intermarium je to uradio, to je Kina CS27 projekat. Dobro, ali sad cijela ova priča, dakle, da sad ne odlazimo tu... Tuda, da ne idemo tim putem. Cela ova priča naša danas stoji ukoliko se na izborima ništa ne promeni u Srbiji. Ukoliko se na izborima u Srbiji promeni politička situacija, menjaće se i spoljna politika i želje i, zamislite, dođe recimo desnica na vlast, dakle mi nemamo više šta da tražimo sa Evropskom unijom, niti uopšte ima priče o ulasku u Evropsku uniju, je li tako, s jedne strane. S druge strane, imamo prozapadnu opoziciju. Mislim, po trenutnim brojkama desnica nema toliku podršku da bi mogla sama da formira vlast. Nije realno. Dobro. Znači, to bi bila naučna fantastika. A prozapadna opozicija? Pa, oni se zovu prozapadna, ali ja od tih zapadnih vrednosti ili tih demokracija tako ne vidim skoro ništa. Tako da, oni samo žele da se vežu da bi napravili negde u javnom mnjenju osjećaj kao da je to 2000-ita, kao da to zapad, desnica, borba. Suštinski imamo jednu situaciju da ukoliko imamo, evo plastično i vrlo sažeto ću odgovoriti, kada imamo jasnu političku situaciju, imamo jednu stranku, imamo lidera koji je osvojio preko 60% na predsjedničkim izborima neposrednim, direktno biranim, koji nose najveći legitimitet, jer kada neko birate direktno i neposredno, to je najveći mogući legitimitet koji se daje. I kada imate stranku koja je snažna, onda ti centri moći koji su aktualni, vidimo već špijunske afere i jasno je svima da smo mi pod snažnim pritiscima, što istoka što zapada, da nemamo mi tu zablude nikakve. I istok i zapad svi pokušavaju. Kada bismo imali sada situaciju da je pata karta u parlamentu, da odluče jedan poslanik, zamislite tu situaciju koliko bi ti centri moći lako mogli da manipulišu sa kursom naše države i mogli da nas gurnu u jedan ceo proces haosa, jer tada bi to zavisilo od nekog pojedinca. Kada imate situaciju da je stabilna politička volja, kada imate situaciju da sa velikim procentom je jasna podrška jednom lideru, u ovom slučaju to je predsjednik Aleksandru Vučiću, koji je izašao sa takvom snažnom porukom, daleko smo od Europske unije ukoliko želite da se odreknemo od našeg dela teritorije. Daleko smo od bilo kakvog priznanja. Ma ne, nama je politika Aleksandra Vučića kristalno jasna. Dakle, on svakog dana... Ali jasna je i njima bila. Ali svakog dana, jeste i njima, ali svakog dana mi čujemo šta je politika i šta su planovi za budućnost. Ja vas pitam za opoziciju sada. Zato mi odgovaram. Da ne govorimo jednoj konkretnoj stranci. Mislim da se ne bi promenilo jer nijedna od opozicijnih stranaka nema značajnu podršku da bi mogla sama da iznese bilo šta što predlaže desnica ili ako hoćete to zapadna opozicija, nemaju tu mogućnost. Ali slušamo o tome da ukoliko recimo prozapadna opozicija i desnica budu imale mogućnost da imaju pa makar i jednog poslanika više, da će ići zajedno u neku, kako oni to nazivaju, tehnička vlada, što nije tehnička nego mora da se napravi, jel tako, vlada, i da će SNS otići sa vlasti. Moje pitanje za vas je, u tom slučaju, ako pričamo o svemu ovome danas, šta se dešava onda kada se, ako se preda vlast opoziciji? Ulazimo u vreme haosa, ulazimo u vreme nesigurnosti, jer u tom slučaju... Ali zašto to? Evo pa, ajde. Jasno sam, mislim, rekao. Ukoliko imamo jasnu političku stranku i političku platformu, politički program koji ima jasnu podršku građana, onda i strancima je jasno kako moraju da se ophode prema toj državi. Ukoliko imamo situaciju da imamo mnogo tih stranaka, kada pogledamo, tu bi bila koalicija od koliko stranaka, pošto je tu mnogo malih stranaka koje prave jednu koaliciju, pa sad ona će pređe cenzus i postane deo vladajuće koalicije, imat ćemo jednu papazijaniju, imat ćemo jednu čorbu u kojoj ćemo imati puno aktera koji će svako pokušavati da maksimalizuje
ucenom svoje političke ciljeve, pa sad tu su toliko različite na tom spektru, jedino im je jedno isto da unište trenutnu politiku Srbije, jer je neki zadatak da se to desi. Još jednom da napravim malo analizu, čisto mislim da je značajno. Izrael se 9 meseci bavi unutrašnjim problemima, vidimo gde se sad nalazi. Mislim da je cilj nekih centara moći da upravo mi sada uđemo u taj period haosa, period neizvesnosti, promjena, turbulencije, pa tu će biti mnogo ucena, prelazaka, ko će, koji poslanik gde, i svaka skupštinska sednica će biti, kao što i pamtimo, ja sam tad bio malo mlađi, ali vi bolje pamtite te skupštinske dane, kad je svaki poslanik mogao da ucenjuje, kad je mogao da dogovara neke svoje uslove, i onda sve te agenture, svi ti centri moći imaju ovde značajniju ulogu. Mi se bavimo time, naše bezbednostne strukture će biti usmerene na te stvari, naša privreda neće moći da ide ovim kursom, nećemo moći da budemo najdominantnija privreda Zapadnog Balkana, nećemo moći da imamo ovakvu trgovinsku razmenu, ako hoćete, sa Nemačkom, koja ima spoljnu politiku koja nije dobra ili se nije usklađena sa našom spoljnom politikom, ali njihova privredna politika je značajna. Pa mi dobro, vi u stvari hoćete da kažete da mi nećemo uopšte znati šta nam je spoljna politika, jel? Pa to ne kažem ja, to govore njihovi spoljno-politički programi. Znači, tu će biti sukob njihovih programa. A vi u analizi to zaključujete? Zaključak je da ukoliko date glas bilo kome drugome u opozicijalnom spektru, to je glas uglavnom ili za Dragana Đilasa, zašto kažemo, jer on kontroliše procese, to je rekao Boris Tadić, bivši predsednik, da on kao bivši predsednik države ne može u opozicijnim redovima da plasira političke ideje bez dozvole Dragana Đilasa, znači da ćemo tu imati jedan medijski centar, imat ćemo jedan centar moći. Pa dobro, već ga imamo. Ne, ali imamo ga u opozicijnim redovima, nemamo ga kao dominantnog nosioca političke misli u upravljanju državom, imamo ga samo kao dominantnog nosioca političke misli u opozicijnim redovima. Imat ćemo druge male stranke koje pokušavaju da maksimalizuju svoje političke ciljeve, da na taj način dobiju podršku birača i na taj način sa različitim spoljno-političkim programima uzdrmaju kurs, stabilan kurs politički, spoljno-politički kurs naše države koji bi išao na korist s našim neprijateljima, a ne interesima naše nacionalne države. Samo nešto malo za ovo prethodno, ali sad ću ja da se nešto nadovežem da kažem. Imali ste nameru da me pitate? Kako nisam, tako je. Prošle nedelje smo ovde imali posetu italijanske premijerke. Juče je bio ovaj predsednik valjda ove jedne velike pokrajine. Nijednog trenutka gospođa nije pominjala da je neophodno da prihvatimo Ohridski sporazum za planove koje ima bilateralno sa Srbijom. Ni sa otvaranjem fabrike automobila, ni sa investicijama, ni sa učešćem Italije ovde na ovim prostorima. Hoću da vam kažem da postoji prostor koji se obavezno ne uslovljava geopolitičkim interesima. A isto tako treba naglasiti da ta ista Đorđe Meloni, predstavnik desnice u Italiji, danas vodi suštinski proevropsku politiku. Ne, nije sporno. Ne, a zašto to kažem? Ja govorim u odnosu na nas. Ne, jasno mi je, nego zašto to kažem? To nije sporno. Ona je atlantista, još da budemo precizniji. Da, da li je... Ona ide čak i korak dalje. Da, da. Ali vas upravo to i pitam. Dakle, da li ako želite ka Evropi da idete, nema desničarenja? Pa slušajte... Mislim, da li je ona najbolji pokazatelj... Na ovaj način kao što je kod nas. Pa i na ovaj način kao što je kod nas. Zavisi ko je u pitanju. To vidite, ne važi za Holanđane, recimo. Malo drugačije. Pazite, ako slušate Salvini, oni jesu u koaliciji, ali ako ste ga slušali sad na ovom skupu koji su imali desničara, pa nije tako. To znači da postoji neka vrsta kohabitacije. Ja mislim da je tu ključan NATO, a ne toliko je Brisel. Da budemo precizni kad je ona u pitanju. Ako, evo, da završimo priču sa njom. Malo sam napravio digresiju, prosto da kažem da postoje argumenti za saradnju i za interese koji obavezno ne moraju da podrazumevaju članstvo. Ja nemam ništa protiv članstva ako bi ono bilo realno večeras. I to da vam kažem. Ali nije realno. Tome se radi. Nema ga na vidiku. To je problem. Zato što ni ta Evropska unija danas nije ona koja je bila 5. oktobra ili 10 godina posle 5. oktobra. U tome je problem. Ali na ovo da se vratim. Vi, slušao sam pažljivo ovo što ste sada pričali, što je gospodin Barac pričao. Vidite, vi kad pogledate opoziciju, pa niko ne govori ni tamo od promene spoljne politike. Govori načelno u smislu da se promeni gospodin Vučić, jer on je tema. Ja drugo nisam video. A šta u spoljnoj politici? Ni oni se ne odriču Kosova.
I oni dovode u pitanje evropski put ukoliko bi bio uslovljen politički. Niko to nije tamo doveo, niko nije ponudio nešto novo. Ne računamo one koji nude ovaj ulazak u BRICS i tako dalje. To nije prosto realno. Ne postoje realne osnove da se promeni spoljno-politička pozicija Srbije, zato što je međunarodni položaj Srbije takav kakav je. Jer smo mi došli u poziciju da imamo jedan uslov oko koga ne može da se razgovara. Tome se radi. I postoji jedan geopolitički interes koji nije uslovljen nama. A ono što bi bio rizik ako bi neko menjao, to je rizik da odustanemo od nezavisnosti. To je problem. I to je jedino što je u igri u ovom slučaju sada, ako govorimo kad je reč o spoljnoj politici. Jer vi kad slušate aktere, evo sinoć su bili, niko nije rekao je mi ćemo odustati, ne znam, od evropskog puta ili odustat ćemo od Kosova, ima nekih manjih tamo struktura, ali u suštini svi govore isto. Prema tome, nema tu, ne možete vi iz ovog kruga da izađete. Jer vi ste pominjali malo pre Kineze, pa kredit, pa i Bechtel je došao i on je isto došao po kreditnoj osnovi. Nema tu razlike. Nema razlike, pa zato sam i rekla. Mi ne možemo da imamo iluzije da će neko nešto da pokloni bez interesa. Prema tome i ono što dobijamo od Evropske unije vezano za neki interes. Da se proširi slobodno tržište, da dođu do izražaja interesi koji kad ih pojedinačno saberete, predstavljaju interese Evropske unije, vodećih zemalja u ekonomiji, ako hoćete. Da ne govorimo o geopolitici. Mnogo vam hvala na gostovanju, hvala na analizi, hvala na razgovoru. Vidimo se uskoro ponovo.